Grub pritisak bez presedana vreće se na mnoge zemlje, a posebno na Srbiju, izjavio je pod parol Kremlja Dimitri Peskov. Odlično znamo, dodao je on, kakav se glup nezakoniti pritisak koji protivreči normama međunarodnog prava vrši na mnoge zemlje, uključujući na Srbiju. Na Srbiju posebno veoma cenimo stav koji je do sada zauzimala Srbija. Shvatamo da se uslovi menjaju, ali očekujemo da najproblematičnije pitanje rešavamo u okviru naših partnerskih odnosa i dijaloga punog poverenja sa srpskim liderima. Rekao je Peskov na pitanje kakav će biti stav Moskve ako Beograd uvede sankcije Rusiji.